I dobrodošli u još jedan video u kom se bavimo drvima. Znači, ono što sam dovezao iz šume su ovdje sad razvrstane grane za drobilicu i drvo koje treba da se seku. A ovdje inače ima što je kupljeno drvo, bukva 4 metara, to je tako već bilo isečeno, tako sam kupio. Znači sve hoću da iskoristim od celog stabla, grane najsitnije koje ne mogu da idu za loženje, znači ono što je baš sitno izmrvimo pa će to ići za baštu, a sve ono malo krupnije to ide za loženje. Pre nekoliko godina sam improvizovao ovaj kalup da mogu da tako naslažem i da sečem sa testerom. To sam mislio nešto privremeno, ali već duže vreme kad god imam ovako neka drva, na tome sečem. Dosta je zgodno što ne mora niko da pomaže, da pridržava. I evo sad ovo sečenje, to neću da ubrzavam, evo baš vidite kako seče ova testera, ovako kad ima odjednom na gomili. Ja sam dosta zadovoljan, evo mogu malo da kažem što se tiče te testere, nisam baš puno sekao zbog drugih nekih obaveza, a i sad već se neke stvari menjaju, tako da neću toliko imati posla s njom, zato je dobro što sam uzao tako. Tako će duže da se služi ako se manje seče s njom. Po meni dosta troši gorivo. Ovo ulje za lanac sam otvorio da što bolje podmazuje, ipak ako i više troši opet bolje podmazuje, tako da nema veze i to. U početku malo više dimi, a posle i nije tako, kad se malo zagreje onda bolje radi, mislim manje i dimi. Meni se sviđa dosta i snaga s kojom može da seče. Ovaj lanac jeste od nje, koji sam dobio i
za ovo koliko sam sekao nema nikakvih problema, bar nisam primetio. Svakako ću uzeti kvalitetniji ovaj, vjerojatno štilo neki lanac, ali za sad nemam potrebe.
I eto, dragi moji ljubitelji drva, motorne destere i tome slično, još će biti jedan video posle ovoga o drvima, pa posle ćemo prelaziti na neke druge teme. Toliko za ovaj video.